sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Jedan od najpoznatijih srpskih epidemiologa, dr. Radmilo Petrović, preminuje u sredu 23. novembra u 87. godini. Ovu vest potvrdio je stari sin Miodrag. Preminuo je 23. novembra. Iznenađeni smo, jer on nije bio bolestan. Nije ni pucao od zdravlja, ali opet su to te godine. Lepo je živeo, ništa mu nije falilo. Imao je samo pritisak jer je umu, rekao je Miodrag i dodao. Taj dan je loše spavao i legao je da odrema, ali se nije probudio. Otišao na brzinu, što se kaže. Jedan od omiljenih srpskih epidemiologa upokojio se u snu u podne. Ispraćen na kremaciju sa novogroblja u Beogradu biće u ponedeljak 28. novembra u 13:15. Opelo počinje u 12:45. Jedan od najpoznatijih srpskih epidemiologa, dr. Radmilo Petrović, preminuje u sredu 23. novembra u 87. godini. Ovu vest potvrdio je stari sin Miodrag. Preminuo je 23. novembra. Iznenađeni smo, jer on nije bio bolestan. Nije ni pucao od zdravlja, ali opet su to te godine. Lepo je živeo, ništa mu nije falilo. Imao je samo pritisak jer je umu, rekao je Miodrag i dodao. Taj dan je loše spavao i legao je da odrema, ali se nije probudio. Otišao na brzinu, što se kaže. Jedan od omiljenih srpskih epidemiologa upokojio se u snu u podne. Ispraćen na kremaciju sa novogroblja u Beogradu biće u ponedeljak 28. novembra u 13:15. Opelo počinje u 12:45.